Aleksandre, pre svega, hvala ti što si izdvojio vreme posle naporne sezone da dođeš u naš studio i da popričamo o tvojoj sezoni. Pa, prvo da ti se zahvalim, da vam se zahvalim za poziv i drago mi, zadovoljstvo mi. Da počnemo od eto detinjstva, kako je počela ta ljubav sa fudbalom? Kako si zavoleo ovu igru? Pa mislim da mi je Čale dosta uticao na to, jer je on i dan danas mnogo voli fudbal i tero me da igram, a i vodio me tamo po parkićima i tako sam igrao se sa drugom decom i tako sam ja zavolio fudbal. I igram ga od četvrte godine, pete, tako. Znači dugo traje ta ljubav, a kaži mi, s obzirom na to da ti nisi neko ko je imao karijeru koja je uobičajena za talente širom Srbije, da te neko vidi iz Zvezde Partizana ili iz beogradskih klubova pa te zove, u tvojoj biografiji stoji ta Austrija, kako se to zapravo desi? Pa ja sam otišao tamo da živim sa 3,5 godine i tamo sam počeo da igram i fudbal u akademiji Admire. I tamo sam prošao sve kategorije do prvog tima i debitovao. I tako da nisam ni mogao ni Zvezda ni Partizan, nisam igrao uopšte ovdje ni taj omladinski fudbal ni tako. Da, naša javnost upoznala kad si nosio dres Mačve iz Šapca. Kako je došlo do toga da eto iz bečke škole dođeš u Šabac? To je bilo u toku korone, pojavila se ta opcija i ja sam pristao. Zato što sam u tom trenutku bio u drugoj ekipi Admire, a pošto je to poluprofesionalna liga, nije se igralo zbog korone. I ja nisam želio da gubim pola godine, 6 mjeseci, godinu, nego da vidim gdje ću igrati. I onda se to pojavilo i ja sam rekao može. Kako sada gledaš na taj period u Mačvi kad te cela Srbija upoznala zapravo? Pa ja, meni je to lepo seća. Mislim, jeste da nije bila sezona vrhunska ili nešto, ali mi je bilo lepo. Prvo i Šabac kao grada i drugo ti momci tamo, ljudi u Šabcu, zavoljeli me i dan danas znam tamo ljude. Tako da, iskreno, jedan jako lep period. Posle toga se sledi selidba na Voždovac, ekipa koja je, eto, nažalost, ispala iz Super lige Srbije ove godine, jedan održiv sistem koji je funkcionisao godinama. Tada mislim da si zapravo ti eksplodirao, da je i Srbija, a i šira javnost videla da jedan Ćirković ipak igra malo to drugačije od drugih. Iskreno, i Voždovac mi je jako lep period. Tamo sam, kao što ti kažeš, eksplodirao. Ali mislim da je dosta uticao i tadašnji trener tamo, ta igra i to što je klub, jer sam ja došao iz neigranja 6 mjeseci i onda me taj klub dao mi šansu da pokažem šta znam. I sve je krenulo kako treba. Onda se desio eto taj transfer u Rusiju. Ti si to beručke prihvatio, shvatio to kao veliku šansu, onda je krenula i mlada reprezentacija. Kako se desila eto ta Rusija posle, jer ti si nekako promenio klubove brzo, a opet nisi po znacima navoda stari igrač. Da, pa ništa, ja posle te sezone ja nisam planirao da idem, ja sam planirao da ostanem u Voždovcu još, zato što smo imali jako dobru sezonu, ja mislim da zbog 2 boda nismo otišli u Evropu te godine. I teo sam da ostanem još jednu sezonu, da ponovim sezonu i da je poboljšam. Ali posle 5. kola je došla ta ponuda i ja sam popričao sa familijom i sa agentom i odlučili smo da treba da odem u tom trenutku i tako je bilo. Kako je bilo tamo? Pa
lepo je krenulo. Ja igrao sam odmah, prva utakmica mi je bila protiv Zenita, na 0-1 sam ušao i krenuli smo utakmicu, to je bilo u kupu i sve nekako krenulo super. I dao sam u toj prvoj polusezoni 3 gola, a igrao mnogo malo i mislio sam da druga polusezona treba da bude moja. Ali nažalost nije tako bilo i šta ćeš, idemo dalje. Pa, da li si sam odlučio da odeš ili je bilo samo da si stavljen u drugi plan? Da odem u TSC? Da. Pa, ja sam sam rekao da ću da idem. Oni nisu, iskreno da budem, nisu ni hteli da me puste. Bilo je tu malo teže da odem, ali su na kraju prihvatili i pustili me. Jer sam ja rekao da ne želim tamo da budem, nisam srećan više i to je to. Onda sledi Bačka Topola, dolazak na leto, dolazak kod Žarka Lazetića koji ispostavit će se dugi niz godina ume srpske fudbalere da napravi na mnogo bolje nego što oni zapravo jesu, a kod tebe je samo probudio ono što si već pokazivao u Voždovcu. Pa da, to, mislim, sigurno sam naučio dosta toga od njega. I zbog karaktera, probudio neki drugi karakter u mene, a i u igri, naravno. Pa, ja, kad sam čuo za TSC, ja sam odmah rekao da, jer sam isto i čuo od ljudi da je to zdrav klub i da su uslovi top. I kad sam došao, uverio sam se da je to stvarno tako i da je najzdraviji klub u Srbiji po meni TSC. Uslovi nam perfektni, naš teren gde treniramo svaki dan je bolje od 80% terena u Superligi. Tako da, jako lepa godina, malo je loše krenula, ali isto zbog zdravstvenih problema, ali dobro. Jako lepa godina i idemo dalje. Sljedeće da bude još bolje. Kad si ti došao u TSC, tada je i Miloš Pantović isto stigao i mnogima sam tada pričao oko septembra da će to biti jedan tandem koji može da eksplodira i da može da uradi ovo što ste zapravo uradili. Kakva je saradnja sa bivšim đakom Zvezde? Pa ja i Pantelija se dugo znamo, još mislim dugo, ali iz Voždovca se znamo i razumemo se na terenu, zna on gde se ja krećem, znam ja šta on želi, gde želi da primi loptu i to. I mislim da ja i on smo ove sezone, da kažem, eksplodirali u TSC-u. Tako da će Bog da sledeće bude još bolje. Jel ima malo tu i peckanja i onih standardnih stvari koje sa igrači rade, da se ljutite jedan na drugog kad ne odigrate ili kad... Eto, isto to da sam to da kažem, ne, to nema. Jer mi se nikad nismo posvađali na terenu. Nikad. Da li ja njemu ne dam ili on meni, nikad. Naravno, kažemo, tu ili on meni, mogo si tada ovo, ali nikad da me opsuje ili ja njega, nikad, stvarno. Jedna utakmica, tačnije dve utakmice ove sezone koje su bar meni zapale za oko, jedna je protiv Voždovca kad si ti, pa može se reći i logično je bilo da si zaplesao po terenu, sve što si tada uradio je bila neka esencija onog pravog talenta kada neko želi da se igra tog fudbala, a druga je kad si dao gol Partizanu iz kornera, kako ti je to uopšte palo na pamet? Pa iskreno, taj gol, to je sigurno najlepši gol u mojoj karijeri koji ću pamtiti do kraja života. Sad, neko mi dođe i kaže, ma de, to je sreća i ovo ono. Naravno, sigurno da jeste, ali ti moraš i da zaslužiš tu sreću. I sigurno sam ja negde zaslužio da ona tako baš uđe. Tako da, presrećan sam zbog tog gola, šta da kažem. Bio si nerešiva enigma i za Zvezdu i za Partizan.
nekako uvek mi je bilo zanimljivo da, da te čuva jedan od najboljih igrača i Zvezde i Partizana, a opet sa druge strane ti si, ti si samo igrao svoju igru i pravio veliku razliku. Koliko ti prija to što ipak cela sada Srbija te gleda kao jednog od najboljih igrača, a po našoj oceni ti jesi najbolji? Pa normalno da ti prija, mislim, kome ne bi. Naravno da, da mi prija što tako ljudi misle o meni. A ja na terenu uživam. Gledam da uživam u svakom trenutku, u svakom prijemu, u svakom pasu, u svakom dodiru sa loptom. Gledam da uživam, ali da bude to smišljeno. Da, da se ja zezam, nisam ja cirkuzant. Ali da... da i ljudi koji dođu da gledaju, da, da vide nešto i sve to, ali da sa ciljem. Znači ja i kad idem kroz noge da proguram igraču, ja želim to da bi dali gol. Znači sve za ekipu i tako to ja gledam, tako to je moj smisao. Šta, koji je za tebe najlepši gol ove sezone? Najlepši gol? Pa možda Olympiakos. Možda Olympiakos. Mislim, ajde, taj iz kornera, sigurno ovako za gledalce i sve, ali meni ona je iz Olympiakosa. Postigao si, kao što si sam rekao, upravo taj gol u Evropi, tako si eto sam pokazao da, da možeš, umeš, da i ta Evropa nije nedostižna. Kako je bilo to iskustvo igrati Ligu Evrope, naročito s srpskim klubom, a ne sa nekim iz inostranstva? Jako lepo iskustvo. Igraš protiv vrhunskih igrača, ekipa, tereni, stadioni, ambijent, tamo sve, to je drugi nivo. Lepo iskustvo, šta da kažem, lepo iskustvo, prosto nevjerovatno, stadion West Hama, to je gromada, da kažem, i prelepo i sve, tako da meni lično ja sam oduševljen sa svim terenima, svim stadionima, ambijentom i sa igračima. Mislim, Paketa, Podenc, Fortunis, to su sve vrhunski igrači. I dosta sam naučio od njih u igri. Kako izaći na tu englesku travu? Je li ima razlike? Pa ja mislim da meni nije bilo. Izađeš i igraš protiv njih i oni su samo ljudi. Mislim da se protiv svakog može. Ako budeš pravi, izađeš sa bez straha, nego sa ambicijom i tako da može sve. Dobro, to ste u krajnjem slučaju i pokazali, poveli ste protiv West Hama u Londonu, to je malo ekipa može, pa čak i iz Premier lige. A ono što mene zanima sada jeste, koji je tvoj najteži trenutak u karijeri? Najteži? Pa, možda ta Španija. Sam bio u Španiju 6 mjeseci pre Voždovca i tu baš ništa nije išlo. Prvo nisu mogli da me registruju do oktobra, a to je već pola sezone. I onda nisam ni igrao ništa. Bukvalno odigrao i 2 utakmice za 6 mjeseci, prijateljski, po 45 minuta. To mi je sigurno najteži period, još tamo sam, ovo, ono. Ali opet, i tu sam naučio da budem sam, da živim sam, tako da iz svakog perioda u životu naučiš nešto. Iz lošeg i iz dobrog, naravno. A kaži mi, na kraju sezone, usledio je širi spisak Dragana Stojkovića Pixija i na njemu je bilo tvoje ime. Da li si znao pre nego što je to izašlo ili si pročitao tako na bum? Ne, nisam uopšte znao. Nego ja sam bio na jednoj godišnjici kod prijatelja i samo mi stiže slika od brata moje devojke i on mi poslao to i ja gledam, piše moje ime.
prvo sam mislio da me zajebava, da može neki Photoshop da ubacio moje ime. I ja onda ušao na Fudbalski savez Srbije i vidim spisak i ono ja. Nisam ni znao, nisam ništa, ono, ali naravno da mi je prijelo. Kad selektor ceni to kako sam odigrao sezonu i da me nagledi sa tim što sam na širem spisku. Iako nisi na kraju, tačnije, nažalost, nisi putnik za Nemačku, jedan od tvojih saigrača jeste Nemanja Stojić, što pre TSC-a se našao na tom konačnom spisku. Kakav je Nemanja Stojić kao saigrač, s obzirom na to da smo i u razgovoru pre ovog intervjua sami pričali da je imao dve sjajne sezone? Ma, po meni je on jedan sigurno od najboljih štopera u našoj ligi i kao što rekoh kad smo razgovarali, dve sjajne sezone u kontinuitetu i mislim da je zaslužio u potpunosti. A kakav je kao igrač? Ovako, mnogo priča, ali je dobar je. Stvarno i ja mu želim sve najbolje tamo na evropskom prvenstvu, kao i cijeloj reprezentaciji, do što većeg uspeha, ako Bog da, i tako. S obzirom na to da si još uvijek mlad fudbaler, da nisi u nekim godinama kada obično razmišljaju o nekim egzotičnijim destinacijama za nastavak karijere, kako ti gledaš na svoju budućnost, na čemu bi je bazirao? Pa mislim da svako želi u Ligu Petic, to je istina. Pa ja bih želeo, ne znam, eto, ta Engleska sigurno, jer je po meni najbolja liga na svetu. I za gledanje, i za igranje, i sve tamo je najbolja, realno. A te bi ja isto želeo je Nemačka Bundesliga. Naravno, i ja znam jezik. Tamo bi bio kao svoj. Ali svi pet liga bi ja želio da igram jednog dana, ali dobro, vidjet ćemo šta će biti u budućnosti. Prvo, ta Evropa sa TSC-om igraćete i sljedeće sezone, sigurno na jesen. Na vama je da odredite koja će to liga biti. Opet se vraćam na ovo što smo pričali, može opet da bude Braga u kvalifikacijama za Ligu Evrope, ali kako ti vidiš TSC u nekim narednim godinama, s obzirom na to da eto, su godinama gradili nešto i sada je rezultat došao? Pa prvo za Evropu, naravno da želimo Ligu Evrope da igramo ponovo. Mislim, mi smo u play-offu i može opet Braga da nam padne, ali mislim da smo od tog dvomeča naučili nešto. Tako da kogod padne, mi ćemo se boriti i pokušati da dobijemo utakmicu. TSC, ja mislim da je to nagrada i za klub, zato što dugo godine rade pošteno i sa punom energijom i sa puno truda, i mislim da im se to sad sve vraća. I po meni je to treći klub u Srbiji, neko stane tako još mnogo godina i ako Bog da i još više. I za kraj jedno ovako pitanje. S obzirom na to da si odrastao u Austriji, ti ipak igraš za Srbiju, da li ti je nekad palo na pamet da ne igraš za Srbiju, da promeniš reprezentaciju? Ne, nikad. Mislim, ja i nemam austrijsko državljanstvo, nisam nikad ni želeo da ga uzmem. Terali su me ljudi, ali nisam želeo. Mislim da ja se osjećam kao Srbin, to što sam tamo živeo, takva je situacija bila, ali ja sam Srbin i ja se tako osjećam i ko Bog da, igraću za Srbiju jednog dana. Hvala ti puno na ovom razgovoru i što si izdvojio vreme za nas. Hvala vama i uvek, naravno.